Ženski rukometni klub Pirot počinje pripreme za novu sezonu nešto ranije. Sastav tima je izmenjen jer neke igračice zbog privatnih obaveza ne mogu da prisustvuju treninzima, a neke su napustile klub. Ekipi su se priključile i rukometašice iz Podnatka. Nina Tošić, trener ženskog rukometnog kluba Pirot, kaže da nisu uspeli da dovedu pojačanja na određenim pozicijama i da će zato tokom avgusta raditi intenzivnije na fizičkoj pripremi igračica da bi spremno ušli u takmičenje. Problem nam je sa Kaćom koja neće moći uopšte da trenira zbog svog školovanja u Beogradu. Eto, Simona ima jednu težu povredu zbog koje neće moći odmah da se priključi ekipi. Ivana Savić zbog svojih porodičnih obaveza takođe neće moći da bude na svim treninzima. Jovana Ristić Nikolić opet zbog porodičnih obaveza. Ove ostale devojke koje su tu zbog školovanja i devojke koje su na fakultetu u Nišu, one će svakako biti tu do oktobra, tako da ćemo eto pokušati da se mi to u tom letnjem delu spremimo, da fizički odradimo dobar posao. I prošle godine i ove dve godine koliko ja vodim ekipu, pokazalo se da taj jesenji deo kad i uspemo da se fizički spremimo, budemo svi na okupu, nekako se najviše bodova skupi i bude neka zaliha za proleć. Nadam se da će i ove godine biti tako. S obzirom da je pauza bila malo duža, počeli smo 10 dana ranije pripreme nego inače. Zvanični cilj je da izborimo opstanak u ovoj ligi, međutim ja verujem u devojke i u celu ekipu i nadam se i boljim rezultatima nego prošle sezone. Mrežu ženskog rukometnog kluba Pirot branit će u novoj sezoni i Tamara Abramović. Ona je igrala 2 godine u ženskom rukometnom klubu Rtanj iz Boljevca. Drhti mi od sreće, od uzbuđenja, od svega. Vidjet ćemo šta nas čeka, ali osjećam da će da bude super. Pa pri vrhu tabele, boga mi, obavezno. Sad su se tu negde pri kraju, možda njima sredina, meni vrh. Prvenstvo Super B lige za rukometašice trebalo bi da počne krajem septembra.